uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu A. Ovo je slovo A. A kao avion. A, avion. A, auto. A, ananas. Ovo je A, ovo je A. Nek se zna, ovo je A, ovo je A. Da. A je prvo slovo abecede. Kada izgovaramo glas A, onda otvorimo usta kao kad nam doktor pregleda grlo. Opustimo jezik i kažemo A. Ovo je A, ovo je A. Nek se zna, ovo je A, ovo je A. Da. Ovo je štampano veliko slovo A. Ovako izgleda štampano malo slovo A. Ovo je pisano veliko slovo A. A ovako izgleda pisano malo slovo A. Ovo je A, ovo je A. Nek se zna, ovo je A, ovo je A. Da. Možeš li da prepoznaš slovo A u ovim rečima? Mama, sat, bata, deda, lopta. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem grad, državu i planinu na slovo A, a ti kaži ili napiši dole u komentaru, recimo reku, biljku ili životinju. Evo, moj red. Grad, Aranđelovac, država Austrija, planina Alpi, to jest planinski lanac. A sada je na tebe red. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao.